Pre neki dan sam pogledao neki stari moj video snimak i gledam kako mi je dvorište bilo lepo zeleno, ravno. I onda onako razmišljam, sada kad izađem u dvorište prošetam, to je daleko od onoga što je nekada bilo, koliko je sada neuredno dvorište, koliko je sve suvo, pusto, s obzirom da kiše nije bilo 2 mjeseca, travu sam možda u tih 2 mjeseca jednom ili 2 put pokosio jer je velika ogromna suša. Sve u svemu bit će to preuređeno jednog dana, ali ko zna kada. Kao što i sam naslov kaže, nova PVC stolarija za novi deo. Ovaj moment verovatno niste očekivali, iskreno nisam ni ja ovo planirao, ali eto, tako se potrefilo i namestilo da ću zapravo stolariju ugraditi pre nego što se objekat stavi pod krov, odnosno završi u potpunosti, što bi bilo i logično kada se sve stavi pod krov, jel te, da se onda ugradi PVC stolarija. Međutim, eto, ja to sve nekako radim čudno, malo drugačije, tako da eto, kod mene još uvijek nije ozidan onaj gornji deo, također nije stavljen krov, nisu urađene stepenice, a radim stolariju. Iz jednostavnog razloga, jer sam se čuo sa čovjekom koji mi već dugu godinu nazad radio i vrata i prozore i s njim imam poprilično dobro iskustvo. Ja sam ga kontaktirao sasvim slučajno u vezi informisanja koliko bi to koštalo, kad bi mogao da bude gotovo. Čovjek je došao, bukvalno taj dan smo se već dogovorili šta hoću i kada će biti gotovo. I bukvalno evo 3 nedelje kasnije radimo stolariju. Tako da je do toga došlo malo neočekivano, dakle zvao sam ga da se informišem kako šta. I eto, dogovorili smo se na kraju da ću uzeti prozor, da ću uzeti vrat, on će to meni doći i ugradit će. Tako da, drugari moji, stolarija je stigla i u današnjem videu ćemo se baviti malčice stolarijom. Vidjet ćete ovaj put šta sam poručio. Malo sam išao na drugačiju varijantu nego prošlog puta, uzeo sam drugačije kvake, također ubacio sam i lajsne u samo staklo unutra. Također na radionici nemamo sa spoljne strane kvaku, također za prozor i vrata sam ovaj put naručio druge kvake. I sve u svemu ostanite do kraja videa kako biste vidjeli proces montaže u gradnji. Na kraju ću dati neka pojašnjenja za svaki jedan prozor, odnosno vrata posebno. Ovaj video je podržan od strane ECD Kia, web sajta na kojem možete kupovati igrice, operativne sisteme i raznorazne druge programe po povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete u svega nekoliko koraka i izaberete odgovarajući softver. Ja najčešće kupujem Windows 10 ključeve za aktivaciju sistema. Sve što treba da uradimo je da kliknemo na opciju Buy Now i nakon toga unosimo promotivni kod VE8, preko kojeg trenutno ostvarujemo 5 eura popusta. Dostupne su nam sve mogućnosti online plaćanja, a ja ću plaćanje izvršiti Visa karticom. Nakon uspješne transakcije na našem nalogu će se pojaviti ključ za aktivaciju Windows 10 operativnog sistema koji možemo bilo kada aktivirati i nakon instalacije sistema. Svakom kupovinom ostvarujete poene za naredne kupovine. Svi linkovi se nalaze u opisu videa. Stavlja se prvi prozor. Sve je tačno napred odmereno. Nema nikakvih problema i priga. E sada, da prođemo kroz kompletno ovu stolariju. Dakle, ja sam bio u jako velikoj nedoumici da li da uzem prozore sa roletnom ili bezroletni. I nekako sam bio ubeđen da neću stavljati na dvorišni deo roletne, međutim, ipak, čitajući neke komentare, savete, ukoliko se ovdje bude nešto radilo, snimalo i bude potrebe da se zamrači prostorija, da to možda se uradi pomoću roletni. Tako da smo ubacili roletne, koje naravno dodatno smanje taj profil, ali je kutija nešto malo uža. U pitanju je dimenzija 15x20 širina, tako da smo tu dobili možda neki 5 cm. Sve u svemu što se prozora tiče, i u njih sam isto ubacio ove ukrasne lajse, nekako mi je lepo to na dvorišnom delu. Šta znam. Mada bilo bi lepo i da nema roletni, ali sve u svemu ubačene su lajsne i u prozore. Što se tiče ulaznih vrata, u ovaj ovdje deo, ovdje smo ubacili neki ukrasni panel sa ovim ovdje staklima. Nisam teo onaj polumesec kao što je tamo, već
evo ovaj put ovako nešto. I također što se tiče vrata za radionicu, dakle sa unutrašnje strane imamo kvaku, dok sa spoljašnje strane, to ćete vidjeti kasnije, nemamo ništa, iz razloga će tu staviti neku ručku i naravno tu će biti elektromagnetna brava i pomoću nekog elektroprihvatnika ili kontrole pristupa će se ulaziti u objekat unutra, dakle neće biti zaključan, već po potrebi, ukoliko treba da uđem, da mogu da uđem naravno pomoću šifre ili taga, a da neko neovlašćen ne može da uđe naravno. Pošto na radionici nemamo prozora, nisam teo da zamračim u potpunosti taj prostor, tako da sam ovako podelio. Dakle, imamo taj parapet dole i također imamo stakleni deo. Mada možda sam trebao stakleni deo skroz do dole, odnosno da kompletno sve bude staklo, ali ajde, ipak ono, možda nešto padne dole ili šta znam, bolje je nego staklo. Naravno, mali prozor za kupatilo sa blurovanim staklom. E sad, što se kvaka tiče, njih sam ovaj put poručio posebno, u pitanju su aluminijumske ručice. Dosta kvalitetne. Znači, možete čuti to škljocanje kako to lepo radi. I nekako mi se svidio taj četvrtasti dizajn. Što se prozora tiče, stavljamo ih skroz na ivicu spoljašnje strane. I kada tu dođe naravno stiropor, kamena vuna, šta god 10 cm, onda će nam toliko biti upušten prozor zapravo unutra. Sad to treba sve da se izniveliše naravno. Prvi prozor je montiran sa novim kvakama. Lepo sve radi, škljoca. Možda treba malo doštelati imbusom, ali to je normalna stvar. Što se tiče prozorske daske, stavljat ćemo je samo sa spoljašnje strane, nekih 12-13 cm, pošto će svaka fasada biti 10 cm, a iznutra nisam naručio ništa, možda stavim neku mermernu ploču, keramičku pločicu, šta god, nisam hteo plastiku. Što se roletne tiče, ona, kao što možete vidjeti, ovaj put nije ubačena unutar prozorske kutije iz razloga jer sam poručio prozor sa roletnom, naravno bez motora, iz razloga jer imam viška dva motora svakako, pa zašto ja to ne bih ubacio. Naravno, poručene su i ove metalne oklagije, time ću se ja pozabaviti nešto malo kasnije. I kada budemo purpenisali prozor, jedino ovaj deo nećemo ovde zapurpenisati, zato jer ovde treba kabel da se provuče, pa kako bi to mogao da odradim, nećemo svuda stavljati purpen. A što se tiče kupatilskog prozora, njega neću staviti na spoljašnju stranu, već na unutrašnju stranu, kao kasnije ne bi morale tu pločice da se ukrajaju i slično, i neko imam naviku ono kupatilo da držimo stvari ovde u prozoru, e pa ovde baš namerno neću to da uradim, kako ne bi moglo ništa da se tu stavi. Majstoru je nešto iskrslo pa je morao da ode, tako da smo gradili danas samo tri prozora, dva velika i onaj mali tamo na kupatilu. Sve u svemu, meni ovo svako nije hitno, vrata ćemo ugraditi kada bude ponovo došao, a za to vreme, pošto motore nisam naručio sa prozorima, iz razloga sam imao viška dva komada, ali ipak, kao što sam i rekao, odlučio sam da tu budu roletne, iako će uglavnom biti uvek na gore, ali u slučaju da ima potrebe da se spuste. Jer da nisam stavio, kasnije bi se sigurno kaja u nekom trenutku da ima potrebe da se spusti, mada generalno ovo će biti hodnik dok će ovo biti radna soba. Ubeđen sam da bi se kajao što nisam ubacio. Motori nisu nešto preterano skupi kao ni te aluminijumske roletne na period koji će to da me služi, tako da to je zaista, zaista zanemarljivo. U svakom slučaju, purpena se već usušila, možemo to malo da podskratimo i da vidimo na koji način ćemo
ubaciti motore unutar ovih prozora. Bilo bi nam dosta lakše da smo ove motore ugradili u samu kutiju pre nego što se prozor postavi na svoje mesto. Izazvao da bi kabel tada tačno mogao da se izbuši na meru, međutim ovde ćemo morati negde sa strane da izbušimo. Mada generalno nije loše da vam ostane kabel unutar kutije, iz razloga jer ukoliko dođe do kvara motora, onda možete biti u problemu. Tako da sve ima svoje prednosti i mane, bar po nekom mom ličnom mišljenju. Ovde će motor stojati sa leve strane jer ovde imam nekako više prostora da provučem kabel, dok će kod onog prozora motor stojati sa desne strane. Rupa je izbušena, tok ove metalne uplage, one su već tamo u proizvodnji odmerene na tačnu meru jer je predviđen naravno motor. Što se tiče generalnog ugradnje motora, snimao sam već video klip o tome, objasnio sam detaljno kako se to može uraditi. Dakle, u bilo koji prozor novije generacije PVC mogu se ugraditi ovi motori. Veći problem vam može predstavljati vod do samog prozora, odnosno morate ištemati zidove ili tako nešto slično. Ja sam imao situaciju da sam čak i kroz gips karton uspeo da sprovedem vod, ali generalno kad je ovako sve otvoreno, bez problema može to da se uradi. I savjetujem da ukoliko planirate nove prozore da već ugradite ove motore, jednostavno to je danas moderno, nemate ono da povlačite gurtne, da spuštate. Možete takođe ići na neku smart varijantu pa da se roletne dižu same i da se spuštaju. Tako da u principu mi sam motor ubacimo u ovu oklagiju. On ima tačno svoj žleb kako to legne, ne može se pogrešiti. Što se tiče druge strane, ne znam kako se stručno zove ovaj deo, odnosno ova plastika, uglavnom ovde možemo mi još nekih santimetar dva da izađemo, da uđemo i kada tačno naštelemo našu meru, onda ubušimo ovde jedan šaft da motor, odnosno oklagija, ne može da šeta levo desno. Takođe, praksa je pokazala da ovi ležajevi nisu baš nekog kvaliteta, ja sam ovde stavio tavatnu mast kako bi dodatno podmazao i kako bi smanjio buku zapravo. Tako da vidjet ćemo kako će to raditi, nisam siguran da li sam to radio na unutrašnjim prozorima, stvarno ne mogu da se setim, ali ovde sam definitivno uradio. I bukvalno sada ovo postavljamo na svoje mesto, provlačimo kabel i ušafljamo šaf. Imao bih zamerku na ovo ovde. Dakle, ovo je trebalo biti duže za 1 cm, ne može biti skroz do kraja jer se ne može ubaciti naravno u svoje ležište, ali ova oklagija je trebala biti duže i to tamo u proizvodnji nisu ocekli na tačnu meru kako bi trebalo. Ali sve u svemu nećemo zamerati, radit će i ovako posao. Takođe, isto jedna bitna stvar ukoliko ovo odlučite sami da uradite jeste da obratite pažnju kada ubacujete motor da nam ova dva potenciometra, ovaj beli i crveni, budu sa prednje strane, jer ovde naravno štelujemo motor, odnosno gde da zaustavi kada podiže i kada spušta. Sada ćemo napraviti jedan test. Dakle, imamo na motorima 4 provodnika, ja sam uzemljenje presekao iz razloga jer ovo kod mene već bilo ugrađeno. Nije loše naravno spojiti uzemljenje, svako je preporuka. Dakle, plava žica multiprovodnik, brown žica smer gore, crna smer dole ili obrnuto. I da vidimo. Verovatno je motor bio spušten. Tako ćemo i mi napraviti, spustit ću ga skroz dole. I tek sada ubacujemo roletnu.
bez ovoga ništa. Ove čelične držači, ili kako ovo da nazovemo, pravilno rasporedimo. Vidio sam na PVC prozorima da to rade sa gurtnom, međutim ovo je mnogo kvalitetnija i bolja opcija. To je to, prvi prozor je naštelovan, treba malo ući u formu što se tiče štelovanja motora, dakle imamo posebno smer za gore, kada se zaustavi, kada počne, i za dole isto, pa da se ne zeznete, da vam ne preskoči slučajno ili nešto slično, može doći do kidanja i pucanja. U svakom slučaju, prvi prozor je rešen, isti način rešavamo i drugi. Sve u svemu posao nastavljamo sutra kada budu došli majstori da ugradimo ovo dvoje vrata. Ništa onda, šta ćemo ovo vrata prvo, a? E, da, vrata ćemo prvo, nije problem, samo na, ajde, ja imam tu kaj ili imam cigla. Da, treba će nam po dve na vrata, ništa da stavimo više. Ovaj, cigle su nam sedle, cigle su nam sedle, postavit ćemo još kajle. Evo su i ove. Možda da ostiš par komada. Može, može, zato što imam nasečeno. Dakle, podmetnuli smo ove gredice 10x12, to nam je neka mera za košuljicu. I faktički, gore nam ostane isto neka 3 cm, ali nebitno, to će ići stirodur ili tako nešto. Ista situacija će biti i na drugim vratima. Evo, prva vrata su montirana, nisu još u potpunosti uštelovane, ima tu neke finese da se našteluju, ali... Malo kupena. Ali u principu, to je to. Ova vrata smo stavljali bliže kao unutrašnjoj strani, odnosno u ravni sa unutrašnjim zidom, dok ćemo ona druga stavljati u ravni sa spoljašnjim zidom, odnosno kako bi se slagala sa ovim prozorima. Oko ovih vrata ima malo štelovanja, ali majstor će to naštelovati, dakle to izgleda ovako, sve u ravni sa spoljašnjim zidom i kada dođe termoizolacija od 10 cm, to će biti baš onako kako treba. Naravno, ovde se podrazumeva da se izve još jedan dodatni stepenik.
Ovaj video snimam već u tri različita dana, ne i po redu. Prvi dan smo ugradili prozore, majstor je nešto morao da ode, pa je onda neki naredni dan došao da ugradimo vrata. I taj dan je naravno trebao ovaj video biti, odnosno ovaj posao biti završen. Međutim, ja ovaj paket, odnosno ovu ručku, čekam od utorka, a danas je subota. Ne znam šta se dešava s ovim kuririma, nikad toliko dugo nisam čekao, neću da imenujem ni kurirsku službu, ni ko mi je ovo poslao i tu je bilo svašta nešto. Uglavnom, nisam baš nešto najzadovoljniji sa tom isporukom. Sve u svemu mogu da kažem da ovu ručku čekam cijele nedelje. Vrata su inače uredno postavljene, lepo se otvaraju i zatvaraju, međutim, kada sam naručivao, rekao sam da ću ja ovu ručku da poručim, budući da tamo u firmi nisu imali ono što sam ja želeo, ja sam ovo našao. Čekao sam dugo i konačno danas ću ovo da montiram. I u nekoj budućnosti će tu biti montiran neki elektroprihvatnik, neka kontrola pristupa, šifrator, kao što sam već rekao. Tako da hajde vidimo na koji način ćemo mi ovu ručku da montiramo i kako ona izgleda. Dakle, kao što možete da vidite, u pitanju je inox rukohvat jednostrani, pošto se u unutrašnjoj strani imamo kvaku, nema potrebe. U setu dobijamo šrafove za montažu, imbus ključić, ove odstojnike. Ručka bi trebalo ovde negde da dođe, naravno pazimo da ne stoji nakrivo, je li tako? Jednom bušimo rupe, ne smemo pogrešiti. Također moram paziti sa unutrašnje strane na ovaj šilt ovde. Evo, ja sam sve odmerio više puta, ovo je neka sredina otprilike, ajde da kažemo, tog rukohvata. Također moram uzeti obzir da slučajno ne probušimo ovaj šilt sa druge strane. Također vodimo računa kako bušimo rupu, ne smemo pogrešiti, jer kasnije to ne može da se ispravi nikako. Bušimo inače sa burgijom od 8,5 mm. Kosa ručka iz, naravno, očiglednog razloga da sam uzeo pravu ručku, kako sam možda mogao negdje u okolini da nađem i da bi morao da čekam, ali u tom slučaju ne bi mogao ključ da ubacim u bravu, tako da je ova kosa ručka jednostrana, naravno, nije mi trebala sa druge strane, samim tim jeftinije je, kao na nekom butiku, ali zaista moćno izgleda ovako nešto kada se stavi na vrata. Ona obična varijanta sa kvakom je nekako basic. Naravno, podrazumeva se da tada ne možete otvoriti ili ovako pomoću ključa ili pomoću nekog elektroprihvatnika ili slično. Stolarija na budućoj radionici, odnosno na budućim objektima je postavljena gore. Kada se ozida tih pet redova, dolazi jedan balkonac, to će biti tada i poručeno. Po meni lično ove ukrasne lajsne baš onako lepo izgledaju. Neko nije samo ono basic staklo. Sve o svemu vi pišite u komentarima kako se vama čini. Kako mi je rekao ovaj majstor što mi je građivo, to je navodno neko stop sol staklo, nešto slično ogledalo. Lep panel, okej je. Nisam išao na onu varijantu kao ovde, što je nekako mi je ovo dosta mračno. Možda i ovaj panel u nekoj budućnosti zamenim da u kuhinji, odnosno dnevnoj sobi imam nekako više svetlosti. Ovde svakako imam ovaj prozor, tako da mi tu svetlost nije bitna, ali želeo sam eto neki ukras da ima neka fora da bude. Tako da, drugari moji, stižemo polako i do kraja ovog videa, malo sam možda i odužio. Ovde sam ispod ovih pragova stavio gredice, tačno pašu i na ona vrata i na ova ovde, dok ne bude naravno urađena ta košuljica i sve što treba, da u slučaju ukoliko neko stane na prag, da ne bi došlo do lomljenja. Mada, svakako će se ovde ulaziti sa kolicima, tako da imate još dosta posla. Možda sam malo i poranio sa stolarijom, ove prozorske daske neću stavljati
na spoljašnju stranu iz razloga dok se ne uradi izolacija. Ali nekako, kada se ovo bude ozidalo, građevinski materijal inače poručen, krov bi trebao negde u oktobru da se radi, tako da manje više onda bi na red svako došlo stolarija, ali dobro, pazit ćemo kada tu bude da se zida gore, da ne padne malter na te prozore. I u principu, to bi bilo to što se tiče, ajde kažemo, ovog videa o mojim novim prozorima i novim vratima. Ah, ekstra. I mi se vidimo u nekim od narednih klipova, popravki, vlogova, recenzija, šta god. Veliki pozdrav, čuvajte se i sve najbolje.